Zašto ste vi krili da je Mišković vlasnik novine u kojoj ste bili prvo? Gospođice Branislava, ili gospođe, ja se izvinjam. Gospođice. Ne želim, sa ovim kolegama iz Blica još i mogu da popričam neku. S vama neću da pričam ni jednu. Zašto? Zato što ste, zato dokažite... Ja mislim da je ovo vrlo važno da kažem. Dokažite Krasnićija. Rekao sam malo čas, sve sam objasnio malo čas, gospodin Jovanović. Znate šta, vi kažete da smo mi vas označili kao albanskog, ne znam, plaćenika ili šta već. Vi ste, ja mislim, krenuli sa Patriotische Zeitung, Patriotische Podlista, Kalo i tako dalje. Šta nije tačno u tome? Mislim, šta znači? Šta sam slagao? Pa kako, mislite da zovu decu zaposlenih u Blicu? Pa to je, gospodo draga, jel vi znate šta je novinarska forma kolumne? Jedno je kolumna. Evo ovdje ima većih stručnjaka od mene za novinarstvo, mogu da vam objasnim. Dakle, da ste vi u kolumni napisali neku stilsku figuru o meni, pa ne bi se bunio. Vi ste na naslovnoj strani objavili činjenicu, kao činjenicu, notornu, gebelsovsku, odvratnu, monstruoznu, strašnu laž. Da sam Krasniće je port parol. I nemojte, Branislava, se ljutite, ja nemam ništa lično protiv vas, prvi put vas vidim, neću da razgovaram sa vama. Pozdravite puno gospodina Vukilića. Hvala. Jel možete da nam odgovorite kakav je šef bio Mišković? Gospođice draga, meni Mišković šef nikad nije bio, a to ću da vam dokažem kada vi dokažete, ili ne morate, pošto ne možete dokažete, kada raspetljamo aferu Krasnić. Platite, dokažite, a onda ću ja vama sve da dam. Imaćete ekskluzivu, obećavam.